sve dobro što sam ja uradila, to se pripisivalo Dejanu. Kao da je Dejan, razumeš, za to odgovoran. Ja sam rekla, ja naravno da sam bila svesna svojih kvaliteta, ali prosto naš u nekim trenucima, naravno nije bilo sve jedno toga. Ja sam i tekako svesna toga, pa sam počela tu da hvalim malo sebe, kako sam požrtvovana svoje porodici, kako sam prosto emotivna devojka, kako sam, ne znam ću ni ja više, verujem. Onda, kako mi je lepo sa Filipom, pitao me je za Filipa na koga je ljubomoran, šta mu smeta. A nije, čulo se to, znaš, to smo mi nešto pričali. Nešto ono pitanje što sam ja postavljala sinoć to. Ja sam rekla s razlogom, naravno. Mislim, Filip jedino što traži od mene, traži da budem žena. Kapiraš? I tako da ću korigovati te neke stvari, ali isto tako da nisam mula koja ćuti. I to ću to. Kako se nadam da će nam ovako potrajati, da ćemo uspeti. Tako dalje, tako dalje. Ništa specijalno. Ono, u suštini da su se neki zadrugari ogradili o mene, razumeš, jer su mislili kako sam osuđena i da se sad dokazano suprotno i ja mislim da će sad pokušati da se ponovo približe. Kroz neki određeni vremenski period ili da će smanjiti napade za stol. Da. Da. Eto. Što je već počelo da se dešava? Bolje da se ne pati. Razumiješ? To je to, nek se ne pati, bolje da se. Sutra slava. To je za nas. Ti nisi rekla... Jesam, Miću, rekla sam. Treba sledeći kod Darke, sad se gleda. Ma rekla sam Miću, čuli su me sigurno. Šta si rekla? Suvog rođe, kikiriki, bade mi. Sa novog rođe, ne suvog rođe. A to? Poslaće svega jer je svakako posno. Dobro, rođe mi je top. Mislim, ja se nadam bar. Ali hoće što ne bi. Pjeva neće minje. Kje pjeva? Ispod Rema. Koja? Adam i Zola. Adam i Zola. Jadna pjeva. Mislim, ja nema ove budale, niće učiti. Mićo, kad kažeš bit će napadi, u kom smislu misliš to? Pa ne možda bude ovako idealno selo. Piše iz vaše veze, bit će tu ljubomara, ovo, bit će tu svega. Da. Misliš ti biti? Pa mala stvar. Uće neko ili tirat će biti tu svega, moraš da dodoliš. Ti prije svega daj sebe. Opet da te neko učutka i da budeš neko ko je, razumiješ, opet budeš... Počinjen. Samo... Ovdje da napravim jedan krug da vidim šta je sa ovim. Hajde. Hajde, ćete. Samo da budeš ti neko ko će da ćuti. Ma kakve? To sam ja njemu i rekla. Okej, ja mogu da prećutim. Naravno, razumeš, on hoće da vodi to, razumeš, da on bude taj koji će mene da odbrani, samo da se ja ne svađam. Gdje god misliš da će da ga gurneš, u problem to ne radi. Pa mi ću, ja onda treba da ćutim. Ne da ćuti skro, nego objasnim mu to, fino može sad, nek pođaš vino, reći, ja ćutati neću nikomu. Kažeš mu, ne objasnim stvari. A ne možda izlazivaš bez veze neke stvari koje razumiješ. Ma kakvi, pa ja ćutim ovima već koliko dana nazad. Ti možda shvatiš. U realiciji ili si nečija djevojka, ali ima svoj stav. Tako je. Može tamo i vam. To ne znaš, to ste koji i prašli koji nekad bilo za djevojka. Da. Čiji su sada pričala svoj stav, onda bi bio napad sa svi stav. Mhm. To ne znaš. Tako. Ti sad više da radiš. Izumiješ? Da. Ne, što se tiče mene, naravno gledat ću zbog njega da ulazi manje u konflikte te i to. Ali ja neću da... Kad imaš ovaj...
pa što kaže. Ali ja sam Mićo, razumeš, kad me neko onako, kad je kvaran prema meni, ja sam jako umem da budem... A moraš samo da budeš drugačije. Znaš, ne mora da, znaš, na primjer, sinoć pričaš neće, ono, neće baš to da ih kaže. A Mićo, a oni meni šta sve pričaju? Oni govore o sebi, selu. Pa ne. Oni kad tebe vređaju, samo ti dižu cijenu. Ti kad ne vraci, zoveš na njihovo nivo kakve. Mora da vređu drugačije. Znaš, ne smiješ da ubadaš tu gdje su oni nemoći. Čovjek se ne vređa, nego čovjek se napada na ono što može da brani. I onda on pokaže svoju nemoć. A ti kad ga napadneš za nešto što ne može da se brani, gdje on tu nemoćan, onda ispadaš ti. Znam. Da ti prevedem. Ako sada čovjek koji je loši iz fizičkog zdravlja, a nije on kriv što to, ti sad počneš to da ga vrijeđaš. On ne može da se brani, znači, ispadaš ti loš. A kad ti kažeš nekom da se svađa sa njim tu gdje on jak, a nema argumenta da se brani, onda ti ga poraziš. Da. Što znači, ako on priča kako on moralan, čist, pedantan, kako on iskren, ovo, a laže petati ga samo tu pogledati. Kako jedan moralan čovjek može da kaže to i to? Kako jedan moralan čovjek koji je, razumiješ, školama pisao i tu ga bodeš, a ne da mu kažeš, na primjer, imaš, dajem primjer, imaš, na primjer, tuberkulozu. Sad ni čovjek tu kriš nima to. Isto tako, ajmo ljudi vređati nikad po njihovom izgledu. Ako vređaš, to mora da ima neki šarm. Razumiješ? A ne da to neko boli. Ja njima kad se vozio azilance, ja sam rekao, da su oni lažni azilanti, da su oni išli, pa se lažno predstavljaju kako imaju probleme s očinom. Da. Kako ja ne znam gdje si, Bog, prođeš pored mene, ja ne znam gdje si. Ti si spavao. E, vamo, Stilipe. Dođi. Ne znam pušu, nego vam po imanju ko dežu, gdje je. Ne znam gdje. Zatvori simke. Kapiraš? E, to je sva, neka samo... Ovo je Bog, neće. Šta? A gdje je Bokina da ćeš uvijek? Razumiješ, i onda kad je to, onda je okej, ovako samo uvodi, znaš, u problemu. Da. Onda taj tebi kaže svašta, onda Filip, to njemu udara, znaš, na suvjet, onda... Ali Mićo, znaš ti šta meni kaže? Ja šta god njima da kažem, oni će meni reći, va, Švajcarska, Bujanovac, ovo, ono, razumiješ? Ne, ti govori u svom elementu, znaš, ja ti kušam na svar. Ma ja znam, nego on meni kaže... Ne, kad sam ih uvredila? Svijetno si malo našo ono uvrijedila. Šta si rekla ono? Nisam ih uvrijedila, ali sam bila kvarna. Ko što su oni. A to je to, a to tebi ne treba. Kad gori kod drugog, tebi sine nije... Znam, Mićo. Nije to te potrebno, majke mi. Šta će to tebi? Zbog kada će to tebi? Šta će to? A više mi došlo od... A šta njih može da boli sem toga? Ništa. Ne treba nije da boli ništa, šta te boli kura za nje. Samo reći ova dva... Dječaka mene pogađaju šta pričaju, recimo, ja razumijem, njima je bitno da pričaju bilo šta da bili bitni. Biće bitni kad izađu odavde kući, mami, tati, me bitno nisi, taj tako pričaš. Znaš ti, ako je njih ponižen, znaš, ja to je malo, znaš, sipačno, ja njima TikTok, to ja njih to razvanjam, znaš, na TikTok. Njih to pogađa. Njih više pogađa TikTok nego bilo šta. Da. I ne ide te, ne razumiješ. Ma znam, upravo si. Znam, ti voliš tako, to si ti. Dobro, okej, okay, ništa nije sporno. Nemo da budeš spomenik da stojiš tu samo. Da. To se radila prošle godine, pa sam tebi napravio debila. A ja sam trebao, ako hoćeš vezu, onda ću ući. Mm. Ako nećeš vezu, izvoli priča. A ti se kao ćeš vezu, ne izvoli. I ti si tu njima iritantan, on će odmah da ne razumiješ na tebe, da bi te, ko što, evo, Anita izvola, preklon vezu, on je pričao najbolje i sve je opraštao prije 10 dana, sad je za sve živo proziva zato što ubrno suvjeta, to je to. Da. Ima pravo, to on govori što će, ali to on govori o sebi. Po meni bio je veliki džentlmen kad čuti ga, rekao, ok, ja sam na toj djevojci, ja o toj djevojci imao najbolje mišljenje, zločarno, ne bi želio da priča što je radila, to je njen obraz, i tu staneš, budeš gospodin, to na koljena ima da je svršila musta, prosto taj već. Odvratno. Odvratno, o tom ti govorim se. Ima koliko da naklimo nju, odmah tu ovaj, amnestija. E, to stvar koju idemo riješi. Ali opet, ja sam govorio, on ima svoju priču. To je to kad je, to je taj, kao rekli ljudi, kad ih pojede na sujeta, kad je to jače od njih. Nemaju suštinu da savladaju poraz. Poraz nekad moraš i da savladaš. Da ga primiš poraz, okej. Okay.
poraz, ti ništa nije sporno. Zato ti kažem, neke stvari možda ne možeš. A ne možeš to sti, to je tvoj karakter. A onda moraš ti, znaš, objasniš neke stvari, da ne bi dolazio, znaš, do svađa, znaš, do... Imaćete vi ovdje napada sa svih strani. Pušta me više na stvar. Kvartom je li? Ovaj, stavio dezodorans. O? Ovaj, kao zove. Hvala, MMA. MMA, a? Da. Možete da se papeliša? Ne znam, mislim da neki dezodorans. To stvari koje su za te bitne novinare, bit će tu napada na vas. Ono što ja mislim, i sigurno sam u to, da me napravi ljubomornom ne može. Samo mogu da prekinem odnos, ako uradi nešto. E sad, jedino, on je ljubomoran. On je dosta ljubomoran. Dobro, bori se s njim, znači, fino mu kažeš, želim da budem tvoja devojka, ali želim da budem tvoj potrčko. Znači, ovaj se stvari. Ja imam svoje resta, imam svoje više, pokušaj da te ne svađam sa ljudima sa kojim to ne bravo da radim, ne moram da kažem moj stakar neko ne spominje. Ti brani sebe, on brani sebe. Da. A zajedno branite vašu vezu. Kada je pitanje veza, tu je branite zajedno. Uh-huh. Nemoj da on brani tebe, da braniš ti njega. Nek on brani sebe, ti brani sebe. Uh-huh. To je prava veza. Da. Tako mu objasniš. I ne ulazi u stvari gdje možeš ti svojom nekom, kako se kaže, raspravom sa nekim svađama, ući njega u taj problem, pa onda da on podludi. Ne, ti sebe braniš. Da. A on mora da zna kad je ušao sa tobom u vezu da je odmah uzeo faktor rizika da će da te vređu. I to mora, to će ja da mu kažem. To mora shvati. Ne možemo opet da pravi bilo koji dečko od tebe ovde, da ti samo ćutiš. Ne možeš. Da budeš nije u dečko. Djevojka mora da baš kurac. Onda budu dominantni, oni su sveti i ništa. I onda opet govori, evo, aneks opet, na konto to. Evo, to nije potrebno. Da. To, zato ti kažem, kad ulaziš u vezu, pazi s kim ulaziš, šta radiš, zato je to kapiraš. Teško je